pozdrav sredoci, dobrodošli u moj novi gameplay. Ljudi, danas igramo GTA 5. Izašao je novi automobil i sredoci ponovo u GTA 5. A pre nego što sredoci odemo da kupimo auto, želim samo da vam se zahvalim puno na 300.000 subova. Znači, juče smo prešli 300.000 subova. Znači, hvala vam puno od srca. Znači, hvala vam puno od srca. Hvala vam što mi pružate podršku, što lajkujete svaki klip, što pišete komentare. Znači, hvala vam puno od srca, stvarno, Jesenovci. Tako da, Jesenovci, još jednom veliko hvala za 300.000 subscribe-a. Inače, Jesenovci, ponovo su vratili sneg u GTA 5, ali ja mislim da će uskoro opet da sklone taj sneg, ne znam zbog čega, ali jebi ga, izgledajuće da će opet skloniti sneg iz GTA 5, mislim, veoma uskoro, tako da ono, ako uspem mi sedoci da stignem da snimim neki klip, još jedan po snegu, znači neko zezanje, vidjet ću ako uspem, ako ne, šta se radi. Tako i sedoci, idemo sad na internet i izašao je novi auto, samo da vidimo gde je izašao. Evo ga, Anis Savestra, košta 990.000 dolara. Pa vidite kakav je, brate. Čoveče, okej, ajde, uzet ćemo ga u crvenoj boji, pa ćemo posle normalno koji do sad da, ono, da promenimo boju sve, da ga nabuđimo, ali gledaj kako izgleda je. Baš me zanima kakav će biti. Okej, stavit ćemo ga u garaži broj 1. Može, može. Okej, kupljenje i sedovci, znači, ovaj automobil zove se Anis Savestra. Dobro, čekajmo da li je izašlo još slučajno još neki novi. Ovde nema, ovaj smo, mislim, buđili. Ja mislim da jesmo, da, ovaj smo buđili, okej, znači tu nema ništa. U Legendary smo bili, ovdje je li izašlo nešto novo? Nije ništa, još uvek. I to je to, a? Mada, kod Benija, brate, nešto slabo izlaze, bre, ovaj automobili, ne znam zbog čega. Okej, ništa, i sedovci, idemo sada, ovaj, o, da, evo ga sneg. Okej, sedovci, idemo sada do naše Maze banke, da pokupimo taj auto, da ga nabuđimo i da vidimo kako ide taj auto. Čekaj, ovako, ja ću ovako da označim ovde Maze banku i onda ću sada ovde negde da se spusti, na malo vozimo po snegu, jer glupo je, samo letimo je, evo te. Uvijek kad idem da buđim ovaj auto, mi uvijek letimo je. Uvijek s ovaj auto. Ok, stiskam X i izlaze točkovi i padamo dole. To je to, bre. Opa, e sad ćemo vidimo kako će onaj auto i senovci ići po snegu. Znači, to me baš zanima. Okej, trebamo otkrenemo ovdje. Op. I jaj, koji drift, brate mili. Kako smo lepo ušli u krivinu je. Okej, imamo još 500 metra do naše Maze banke i onda da vidimo taj automobil. Okej, ba da, evo ga. Stigo je automobil. Uvijek, znači, sedovci, uvijek kada se približimo Maze banke, automobil stine. Tačno znamo otprilike kad stiže auto, tako da ono, ne trebamo puno da čekamo. Okej, ajmo da ga parkiramo ovdje, pošto nećemo sa ovaj auto da ulazimo unutra, jer ne želim da mi taj auto ostane ovde, već tamo da bude. Ok, idemo u garažu broj 1, tamo gde smo ga i ostavili, to je gde smo rekli da će biti taj auto. Ok, evo nas i sada mi moramo da odemo do gore. Kada pogledate ovaj klip, stavit ću Insta story, znači kad pogledate ovaj klip, obavezno idite na moj Instagram, to jest na Instagram story, to jest postavit ću da glasate da li želite jednu igricu da započnem, da snimam. Vidjet ćete koja je igrica u pitanje. Znači, stavit ću na Insta story ono kao da ili ne. Tako da, ako vas bude dosta želao da snimim tu igricu, ja ću je snimiti. Tako da, kad pogledate ovaj klip do kraja, onda idite na moj Instagram i pogledajte moj Insta story. Okej, i sedovci, stigli smo ovde gde se buđe naši automobili. Tako da idemo sada na armor, stavljamo 100%. Kočnice, idemo do kraja. Ovo ima i bampere neke. Koliko ja vidim, a? Ima opasne bampere. Okej. Okej. Aj, stavit ću mu ovaj, brate. U stvari, ovaj je... Nekako mi i ovaj bolje, brate. Uzet ću ovaj. Okej, pozadi. Brate, ili ovaj pozadi, brate. To ću stavim, brate. To je to. Opa, imamo i... Op. Da mu stavim ove šipke, ove gore, brate. Ili da stavim bez... Aj, neka bude, brate, koga šiša, ajde. A engine, idemo, level 4. A uspuh. Šta, bre? Brate, gledamo. Gledamo, kakav uspuh?
Šakotan. Šakotan, brate. Kako smešno izgleda, jebote. Au, čoveče. Stavit ćemo ovaj normalno. Brate, kako izgleda? Okej, okay, ovo je sa ovo kod točko. Aj, ovo ćemo staviti. To ću. GT Fenders. Okej, okay, idemo grill. Opa, ima i napred ovo, a? Nema zajebancije. Black, brate. Gledajte ovo kako izgleda. Okej, okay, hood. Šta? Šta mu je ovo, evo, te ventilator neki? Turbos. Pa stavit ću to, brate, ne znam ni šta je, iskreno. Okej, okay, sirena, ništa. Idemo, stavimo Xenon, kao i uvek. E sad, isto, brate, vidim koje boje ova ima. To jest, šta ima. Okej, okay, ovo ima kao ove trkački. Da, e sada, kada bi stavio ovo, sad ne znam, da li bi, da li može da se promijeni posle boja neka. Ili da stavimo ovo, a? Ja mislim da posle ne može da se menjaju te boje. Da, da, da. Ništa, aj stavit ću ovo pa ću da vidim posle da li može da se promene boje. Okej, okay, šta je ovo? Aha. Pa iz ovo. Brate, šta ima ovaj da se stavi na njega, brate? Stavit ću to, neka bude. Okej. Okay. E sad, idemo ovako. Čekaj, idemo u sekundari. U sekundari idemo šta mu menja. U sekundari mu menja samo ovo unutra. Aha, okej. Okay. E sad, koju ovdje boju ja da mu stavim? Koja je najbolja? Stavit ću mu ovo, pa ću idem ovako. I onda ću da ovdje izmiksam nešto. Evo ovako ću nešto. Okej, okay, neka bude crven. Okej, okay, imamo spoileri. Spoileri, spoileri. Brate mili, zamisli ovaj spoiler na ovaj. Još onaj auspuh da sam stavio. Pa na što bi taj auto ličio? Iskreno, na što bi ličio taj auto? Okej, okay, čekaj da imamo koji bi mogli da ustavimo. Pa da bre, ovaj klasičan. Ajde, stavit ćemo ovaj. Street, kako zove? Street, jeste street. Okej, okay, idemo ovako. Idemo transmission. Turbo, kao i uvek. E sad, gume. Ček, stavimo da se ne probuše, to obavezno. Stavit ćemo mu red smoke. E sad, koje ja gume da mu stavim? Brate, stavit ću mu ovaj Carbon Inferno, brate. Okej, okay, i ofarbat ćemo ovo u red. Samo ovo unutra može da se ofarba. Okej, okay, stavit ćemo, ovo smo stavili. Okej, okay, stavit ćemo ovo. I stavimo Windows, znači do kraja, zatamnimo i to je to. Okej, okay, ništa. Izlazimo napolje, Senovci, sada. Brate, što je bio zaštopo nešto? Izlazimo sad napolje i da vidimo kako ide ovaj auto. Okej. Okay. Kako se čuje? Kako se čuje? Čekaj, on nema sa svetla, beše. Nema svetla, brate. Stavili smo ovo u black, brate, da nema svetla, je. Kako je ekstra, brate, auto. Pazite ovo, izjednosti, slušajte ovaj zvuk, molim vas. Znači, slušajte ovo. Jebote život, kako se čuje. Gle što ubrzava, je. Ijao. Pazite ovo, pazite ovo. E, ali dobro ide po snegu ovaj auto, je. Ne, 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 ne. Okej, okay, ajmo da drift. Op, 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 op. Jao, ja sam se ljubio odmah u ovoj auto, je. Zaljubio sam se ovoj auto. Čoveče. Au. Ne, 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 ne udaraš. A, za malo, brate, gdje sam ti prošao, imao si sreće, brate, spasio te ovaj zid, je. A, brate, bili. Op, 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 op. Op, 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 op. I, ju, ju, ju. Beži, nema ovdje semafori. Ja kad vozim ovdje semafori nema. Okej. Okay. Op, jaj, da sam prođem ovdje. Čoveče, gledaj, op, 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 op. Nema šanse da vas, onako, gledaj, idem još levo, desno i nema šanse da vas okrene auto, gledaj ovo. Mnogo je stabilan auto, je. Znači, baš, baš mnogo. Jaj. Sad si našao tu da staneš na semafor, pa prođi neki put kroz crveno. Op, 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 op. Znači, obožavam i Senovci sneg, brate. Ja ne znam kad će, brate, da padne stvarno sneg neki. Evo te, ne, ovako. Evo te, sad i Senovci kod mene. Ima preko 10 stepeni, e, januar, mjesec, 10 stepeni. Treba da bude minus 10 i da pada već sneg uveliko, brate. Dakle, ima metar. I da bude minus 10, a ne da bude 10 stepeni u plusu, brate. Znači, otišlo je sve u kurec. A sad si našao da ne iđeš, sad si našao, dođemo. A dođi ovamo, prijatelj. Gledaj, gledaj, šta mi pokažeš sa njih prsta?
pokažiš mi srednji prst. Ja. Sviraj sad, tako je. Sviraj sad. E, sam još juri policija, ako. Ne govi što beži. Pa šta bežiš, prijatelju? Pitićiš, budeš gotov. Dođeš. Ne. Opa. I šta, moramo da pobegnemo u našu maze banku. Dve zvezice. Da ću stići da uđem u našu maze banku. Beži. Beži. Opa. Ne mogu da uđe, brate. Ništa, zovemo Lestera. Lesteru. Ajde, Lesteru. To je to. Beži u Rickverse. Aaaa. Ajde, enter. To je to. Uspeli smo da uđemo. Čoveče, jedva je. Još ima, brate, ovog Sneškog Belića na glavu, ove, u masku. Strašno. A, evo ga, gledaj kako izgleda. Šta ovo piše dole, saving fail? Šta mi ti meni tu failuješ saving? Okej, serovci, evo ga, auto, sada ga pogledamo još jednom. Znači, vidite kako izgleda taj automobilčić sada. Evo ga, znači, napučili smo ga do kraja. Tako da, serovci, to je bilo to. Evo, ovo su bili izašli, znači ovaj i ovaj su sad skoro izašli. A ova dva još nisam, to jest ova dva nisam nabučio. Da, izašao je ova kao merdža. Evo ga ovaj i evo ga i ovaj. Ali i ovaj senovci ide zato, znači, kao zmaj, brate. Kao zmaj ovaj auto isto ide. Opasno. Tako da, senovci, evo, ja sam se uklopio uz ovaj auto, znači ja sam crven. Tako da, senovci, to je bilo to što se tiče ovog gameplaya. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, ostavite obavezno like, sub i kom. A mi se, senovci, vidimo u sljedećem gameplayu. A do tada jedan veliki, veliki pozdrav!